Idem ovdje na dan, obuke dane, pobjede kome da dam komande. Nemoš kome. Ok, promjena odluke, moment pobjede, roboti dole na kolena, skovan je plan. Ko vam je taj što vam zapovede sporo da plovite, zato tonete skoro do dna. Nije, imaju 4 valjda. Da, bit će ih 5, sad će da dođe taj dapan buraz. Pa ste rekli da ja pljačkam ili vi? Ili ko? Pljačka Milan je bolje, ti imaš pištolj, ti moraš vidjeti da ti imaš. Da. Možeš meni posudi pištolj da ga vidim pa ću kad budemo bižali ću ti ga dati. Ti nemaš pištolj? Nemam pištolj. A, to ko mi kažeš? Posudit ćeš mi ga. Drži. Dobro. Jel ti imaš još jedan? Evo ga, počeli smo. Ajde. Kaže, ova pljačka već, a nije pljačka banke, evo ga. Ajde. Ja držim nišan za stoji. Pljačka započeta. To je to. Ja mu držim nišan na glavi, tako? Držim mu nišan na glavi, znači što dođe pregovara. Idem. Ovako, ti bižiš. Luka, ti bižiš, ne Luka, kako se ono zoveš, Lukica, ne, ja ulazim u kola. Ne, ti bižiš sa BMW. Ti bežiš sa autom, a ja i ovaj idem na motorima. Taoca, znači ostavljamo tu, puštamo ga, znači... Idemo odmah na brdo, odmah se penji na brdo. Da, na gore, na brdo, da, baš to. Ovako, da vidim plan. Jo, brate, što sam hajpao, Stojim da vidim. Ne možemo odmah gore, idite malo ravno onda gore, idemo, okej, može. Možemo. Idemo odmah u bazu. U bazu, znači, sa toga idemo u bazu. Preko brda odmah u bazu. Da, baš tako. Pazite na kamenje. Pazi, bolje ti, ja sam profi vozač. Ajde ti idi preko do ovog, šta si ti sa Belu u delu, koji si ti? Pa ja sam šmeker, ja pljačkam šmeker. Čuješ ih, ha? Petero ih je olično, došli onaj, dobro idemo bre. Ajmo. Leko. Koris. Da se leko pođe. Ajde ti s nama, brate, pljačke. Ja i ti ćemo podijeli popola, Lukica će bi izašla auto, najvjerojatnije će njega uhapsiti. Tako da nas dvojica ćemo dijeli popola. I onda će... Nemoj se vrijediti Lukica, ali ti si neka vrsta manca. Ali ne brini, dobit ćeš i ti svoj dio, ne brini. Dobit će pare lik isto, ja ćemo da... Dobit će ja njegov deo. 23.000 ću ja da mu dam, jako ono nema brate. A sad ću vam koliko ću da uzem, pa će da vidimo. Trebalo bi... Barem je Lukica bija od pomoći i on zaslužuje čak 40 para. Ma daćemo mu, ide reset za 10 minuta. Zašto? Pljačka, je u tako druže, da znaš. A gdje je taj pidi? Što nekam dura bre, šta je ovo? Dobro vežbaš kaže, šta vežbaš? Pa da, iskreno da. Evo izmijel. Još malo 2 sata streama mi je, jebate život. Ajde ova uspješna pljačka buret da bude. Evo ih! Daj, pregovaraj. Dođi ti Beli, idi tamo brate. Ajde pregovaraj, evo ih! Pričite normalnim glasom, pretvorite svoj glas tako da možete ako vas ako vas... Ide da pregovaram. Da vas ne koji je Dobar dan, ja ću ovako. Ajde, znači 3 uslova. 10 sekundi da nas puste, spajkova nema i da stave tamo auta i da ih nema. Ajde, dođi. Ko vadi gan? Pička de. Ajde, da ćemo. Nema spajkova, hoće budete ono ciljat. Nema spajkova, ne, kužiš, nema. Brate, pljačka me, razumeš? 106 sekundi imam još. Okej, nađemo njegove obitelj. I ako bude uglavu, kužiš, ajde, dalje. Stavi da se peđe sa strane. 5 sekundi prednosti. 5 sekundi molim. 10 sekundi! Nemoj, rekao je već. Stavi PD sa strana, nek se poređe tamo. PD, mora biti izvan auta, surkamo u zraku. Ali sa strane ih poređite. Ako nije da izađem, ovdje za banke da budete, to jest da budete ciljati. Ovdje tu da budete surkamo za policija koja je tu. Aj zove Luku, ja nešto sad radimo igrice, zajme za 5 minuta. Ko je ovaj bre? Javljam se kad opljaču.
A nemoj se dereš mi, ne Dobro. molim te, brate. Jo, ajde. Idi pomaži kolegama, ma sad će oni, znaju oni šta i kako sam. Jo, samo da nas ne uvati, evo 3 sekunde. Mora, znači, čim ono, znači ne Milane, puštate kokoš, tauca Milane, da, kokoš. ne sme da izađe tauc. Znači, neka ga tu, pa da sednemo na motor, tek onda nek beži, razumeš? A kad ja da krenem? Buraz, kad, znači nemoj da sednite na motore, kaži taucu, kad mi izađemo, znači tad tauc izlazi iz ovoga. Za 10 sekundi, 9, 8, 7, 6. Otišu Pljačka pistačka na završena, jednom leku. bežite. 139.000. Ajde, kažemo. Daj pola. Čekaj, koliko je 140-70? Upalili su auto i vozio ih ovdje. Ajde, idemo, a? Stani, pusti. Da ga pustim u mene. Moramo im reći da bježimo. Nemoj da izlaziš. Nemoj da beži, nemoj izlaziš. Gdje si retar, Buraz? Šta radiš, što izlaziš? Vrati se unutra. Ovako. Ti bježiš s autom, Lukica, ti bježiš s autom. Znači ja pustim ovog taoca. Ne, vi pobegnete, ja pustim taoca. Da, baš tako. U redu. A mora ga odvežem. Ajde, dođi Milane, dođi. Da ga odvežem, čekaj. Ajde tako. Da Idemo. su poređani tamo. Da, idemo. 3, 3, sad. 4, sad. Bežimo. Nema šansu, od njih nema ni kurac, čekaj. Neko mi je zaključao auto, jeste normalni? Kako da neko zaključa auto? Buraz, ja ne znam gdje se nalazi Pobjegao naša sam. baza. Ja ne znam gdje se nalazi naša baza, što je najgore. Neka nam je Bogu pomoći sad, ljudi. Neka nam je Bogu pomoći. Ajde, bežimo. Jel te dobi policija? Ne znam. Mislim da ne. Buraz, ne mogu. Ja sam uspio, na brdu sa 70. Buraz, ja ne znam gdje mi je. Evo je ovdje. Jo. Uđi u bazu, sakrij se, s motorom Da. se negdje sakrij. Da, idem do baze. 70.000. Malo li je? Zašto si zaključao Lukici auto? Ne znam. Pobegao sam! Ja bežim. Pobjegao je. Ja bežim, uspjevam. I zašto se Ja ovo sam 140? pobegao, ali bukvalno! Ja bežim do baze. Pobegao sam, znate gdje sam se zaštekao, ja ću ovdje čekam, ne? Lako, šta si se uzbudi i tipali? Jo. Pa svi smo se hajpali, muči, svi smo se hajpali. Brate, evo ja sam uspio do baze da doguram. Evo još sekunde smo tu. Milimetarci. To je GG ljudi, svaka vam čast. To je to. Ja, pobegao, brate. Ja ne znam, znači, to je to. Svaka vam čast. Evo ja... Izađem iz auta i da skinem masku. Da. Evo ulazite ovdje, sakrite se, znači. Idemo da se sakrijemo. Čekaj. Aj neko, kako ću ja da dođem tu? Evo ga. Jeste to pljačku radili? Da. Pare u sef. Prljave, ajde... Druže! Peramo keš odmah. Da. Ko je to? Evo ti, pare ti. Svaka čast vam, svaka Kaži čast. svaka Pazi, čast. Hvala. policija. Ja stavljam keš ovdje. A, sad će biti retar sad da znate, sad napravim to i... Ja stavljam Biće rest. vešao sa money. Stavi veš money. Dođi vamo. Daj mi pare odmah. Ne mogu ja. Daj mi pare, druže, ti si retardiran. Trebao sam ja sve pare da uzem odmah. Di se pere novac? Daj mi pare, bre. Di si, pa nema te. Ovamo. Daj brzo, daj je policija, daj brzo pare. Ovdje sa retarde glupi. Evo, samo sekund. Brzo. Čekaj, Žuri. muči Bog te, pa muči dok ti dam. 70.000. Ajde bre, požuri više jebeno. Pa daje. Mnogo si spor, Buraz, ajde. Nisam Evo je policija. Sad smo ga najbili. 70.000, veš. Sakrite motore sakrite, Bežimo. sakrite. Ma šta bre, motore sakri. Idemo negdje. A kako Neću oni znaju ići našu bazu? nigdje. Da, dobro mi poti. Dobro je. Ja to zaboravim to. 140.000 da smo stavili. Za 24 sata. I pljačka ovoga, znači 150, čekaj, 160, 170 kad će da ima. Odlično. Znamo
Znači može se računa na mene ipak, hvala Bogu. To, Da, Ja sam im pobegao, mene nisu to je udili. to, brate. I To meni je isto. to, to je to. Svi smo ostali. Dobro da Znači, sam otišao 24 glavnu sata banku. čekamo da nas opere novac i onda dijelimo na 3 dela, tako da se da. To je ono. Tebe Lukice, tebi ćemo dati 30k, nama će ostati po 60k i to je to. Eto. Može, A okej, može. Može, daj, može. Jel ima Može. taksi? Ajde, trebaš me udariti jednom da mi se makne maska, idemo se prisvući odmah, idemo se odmah prisvući. Ja sam blizu te radnje. zašto se opet? Sad će restart za 2 minuta. Ajde, restart ću za 2 minuta taman. Daj da tu Tako udarim. da, Eto. hvala. Udarit ću ja. Nemoj. A daj mi sad pištolj, doba- daj mi vrati pištolj doba- moj, daj mi pištolj. Da, ja ti nisam vratio. Ne vez, samo mi daj se. Evo, Šta sad radim ovako što brate? Tako, odlično. odlično, bravo, svaka čast i tebi i na... Dobri smo bili.